Reč ima narodni poslanik Novica Tončev. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani potpredsedniče vlade, poštovani članovi vlade, poštovani kolege poslanici, ja sam na predlog zakona o posebnim uslovima za realizaciju projekta izgradnje stanova za pripadnike snaga bezbednosti podneo dva amandmana i svoju diskusiju ću da usmerim u dva pravca. Jedan je zato što sam čovek koji dolazi iz lokalne samouprave, a drugi je kao čovek iz struke koji se bavi građevinskom industrijom već 30 godina. Ove amandmane sam predložio kao neko ko dolazi iz lokalne samouprave, jer dugo godina uživam poverenje građana u Surdulici i odlično znam kako na terenu izgleda to kada se nekim zakonom namete neka dodatna obaveza opštini i koliko to muke i problema nam stvara za rashodnu stranu budžeta opštine koja je skrojena u dinar. Ovde može da se javi problem da ljudi u opštini stvarno žele i hoće da pomognu i podrže projekat stanogradnje u saradnji sa vladom Srbije, ali da nemaju novca u opštinskom budžetu za planska i urbanička dokumenta. Jedino rešenje u takvoj situaciji je da im vlada iz budžeta ili budžetske rezerve taj novac transferiše, ali onda to treba jasno i predvideti. A kao čovek iz struke, ovom prilikom hoću vas, potpredsedniče vlade, a i članova vlade koje dolaze iz Ministarstva građevina, da zamolim, a i čuo sam u diskusiji svojih kolega da se svi zalažu da domaće kompanije i domaća preduzeća većinom rade ove stanove, ali to ipak zavisi od uslova tendera. Znate, potpredsedniče vlade, da naše puteve, mahom naše velike projekte, rade sve strane kompanije, ali te strane kompanije imaju reference iz svojih zemalja, jer su radili i puteve i projekte u svojim državama, a takođe imaju i svoje banke koje im daju garancije da rade u drugim državama. Pa zato predlažem da u budućem periodu osnujemo jednu razvojnu banku. Ako jedna Nemačka, toliko razvijena zemlja, ima razvojnu banku, onda bi trebalo i mi da osnujemo jednu razvojnu banku koja bi pomagala naše kompanije da učestvuju na tržišta. Evo, ja ću iz iskustva da vam napomenem, na primer, uslove tendera za neke tendere koji postavljaju. Primer, jedno naše ministarstvo je raspisalo tender radi zgrade koje nisu veće od 2 sprata, a u tenderskoj dokumentaciji traži da kompanija ima 100 zaposlena radnika u stalnom radnom odnosu sa uverenjem za rad na visini, što je nebuloza. Ili u toku je jedan projekat sad trenutno u opštini Svilajnac. Radi se pokriveni bazen, radi se škola, radi se sportska hala i traži se da kompanija koja hoće da učestvuje na tender ima asfaltnu bazu u svom posjedu ili zakupu od 80 km. A vrednost projekta je 300 miliona, a vrednost asfalta je 3 miliona. Mislim, to se dešava. Ili desilo se da javno preduzeće Đerdap raspiše konkurs na Vlasinskom jezeru za čišćenje metalnih rešetaka i traži da učesnik, odnosno firma koja hoće da učestvuje, da ima veliku mašinsku licencu. I onda imam informaciju da je Ministarstvo građevine dalo potvrdu da stvarno za ove radove treba takva licenca. Ako ovakve uslove postavljamo, onda naše kompanije sigurno ne mogu da učestvuju na ovakve tendere. Ili se desi da tendere koje radimo zajedno iz kredita, traži se uslov da građevinske kompanije imaju scoring BB. A znamo kakva su bila dugovanja države u ranijem periodu prema građevinskim kompanijama i samim tim naše građevinske kompanije zbog toga ne mogu da ispune kriterijum scoringa BB i zbog toga ne mogu da učestvuju na tenderu. I zbog ovoga vas molim da prilikom raspisivanja tendera vodite računog uslova da mogu da konkurišu naše kompanije, da budu ravnopravni takmac sa stranim kompanijama. A takođe hoću da vas, da evo, pošto tu članovi vlade iz Ministarstva građevina, da u sledećem zakonu o javnim nabavkama imamo kao građevinske kompanije veliki problem oko izdavanja potvrda za učešće na tendere.
tako da pojedina ministarstva ili ne izdaju ili kasne sa potvrde. Trebalo bi u zakonu o javnim nabavkama staviti da kad se objekat završi, izvrši tehnički prijem, izvrši primopredaja, investitor izda potvrdu koja može da se koristi u različite javne nabavke, da ne bi za svaku javnu nabavku dolazile firme koje nisu iz Beograda u Beograd po takve potvrde. I nismo još čuli, mi kao građevinske kompanije, a i ljudi dosta pitaju da li je ova cena sa PDV-om ili bez PDV-a, da li ima povraćaj PDV-a na te stanove i to. Ja se nadam, kao što ste malo pre potpredsedniče vlade rekli, da volite da čujete mišljenje nas poslanika, da ćete i ove moje primedbe da razmotrite, kao što ste i sami rekli. Nadam se da sam nešto pomogao u izradi i realizaciji ovog projekta. Ja vam se zahvaljujem što ste me saslušali i želim uspešan projekat. Hvala vam.